Dobro večer, Žanetiću, dobro večer, Petroviću. Dobro večer, Ljubičiću, dobro večer, Žanetiću. Dobro večer, Petroviću, dobro večer, Ljubičiću. I dobro večer vama, poštovani gledalci Pink BH i Pink Montenegro i dobro večer vama, 500 miliona dolara i dobro večer, naravno, gospodine Petreus. Jel, Žanetiću, što si ti rekao gospodinu Petreusu da ga pozdravio Željko Mitrović? A što si rekao sa napi da sam ga ja pozdravio, kad ga nisam pozdravio? Nisam ljudi majke mi. Evo, kad ste bili bez Amerike u Haškom tribunalu, vi ste bili miljenik najvećih Srba i ja prenosim pozdrave i od Vojislava Šešelja i od Šljivančanina. Kako si ti mogao da kažeš Haradinaju da sam ja njega pozdravio kad ga ja nikad pozdravio nisam? Ti si mi rekao da si s tim održavao dobre odnose? Ne, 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 nisam ni to rekao. Rekao sam da smo se nekoliko puta seli, da nikad nismo bili u istom bloku i da smo bili u korektnim odnosima. Ono, zdravo, zdravo, nekad i nešto malo popričali i sve ostalo. Ali si ovo potpuno izmislio da sam ga ja pozdravio. I onda ja ne budem len, zovem Nikolu Šajnovića i on mi kaže, ako ćeš možemo ga zvati ponovo, da ga ni on nije pozdravio. Njemu padalo na pamet, kaže, Marić izmišlja. A ja kažem, promeni kod Milana Milutinovića i on mi kaže, ni Milan Milutinović ga nije pozdravio. Ali... Ja nešto kad gledam ljudi ove stvari, ja sam u fazonu da je to novi žanr, da je to zabavno politički program koji treba prvo fali maca diskrecija i ona druga, Tijan iPhone. Pa čak i ako one nešto i kažu u društveno-političkoj situaciji kakve veze ima, mislim, ono, šta fali da sad zna narod šta misli maca diskrecija o policiju Srbiji. Ona je diskretna, neće ona da priča ništa. Ja bi to u karavan oterao eventualno. Marić je ovdje pokazao da je on u sve bio neophodan element i garant mira i stabilnosti na Balkanu, ali početkom 90-ih. Apsolutno. Jer da on išao i izmišljao da je ovaj Alija pozdravio Slobu, a da je Sloba pozdravio Tuđmana, rata ne bi bilo. I s tim Hag bi, verovatno, bolje delao da je osnovan pre rata. Da. Jer su se oni tomu odružili, vidi se da su se prijateljili i da su delili pozdrave jedan drugom. Da. A da Marić bude tu medijator koji će da im... Isto u Hagu. I da na kraju svi nosimo majice Marić Connecting People ili Marić Connecting Balkan. Konokija, lutka. Konokija. Može. Ovo je lepo, to je neki preventivni Hag, ili tako? Pošleš u Hag pre zločina i pre rata. Pa jeste, onda bi cela Jugoslavija bila happy, ali još ono od 90-ih. Svi bi bili srećni i živjeli bi u parovima. Da je Marić počeo da ide da deli te pozdrave koje je izmislio. A Srbija bi tek bila happy vela. Pa jeste. Ali meni ovdje u ovom prilogu fali kraj. Dobro, koji? Pa fali. Pa da, onaj tamo, sad je tu još jedan čovjek, ne znam da ste vidjeli. Dobro. Onaj Krlo iz Idola. Ju? Meni se čini da je on na kraju to isečeno vjerojatno pitao Marića, ili, a što si ti pozdravio Borisa Tadića kada ga ja nisam pozdravio? Ali ja mislim da je Šeki još njemu to šta rekao posle emisije o Mariću. Kada mu je rekao, sigurno slušaj Mariću, ti si izgleda zaboravio da sam ja u takozvanoj robijaškoj preplati. Da sam ja tamo ležao 12 godina, a da sam dobio samo 10 godina. I da sam ja sad preplačen ko kad neko preplati porez, pa ima pravo da je u plusu, je li tako? Prepaid. Tako, prepaid. I on je taj sad, ja sam taj sad koji sad svako može svašta da kaže. I da mu kaže ovome da je izdajnik i onom da kaže da je ustaška kurva. Može da razbijam, mogu da razbijam njuške, mogu da kopam oči za džalim haškama. A kazna se smanjuje. A kazna sve manja. Da puškam na rat. Ali ja da pozovim Haradinaja. Da. Ajde, bogati Maliću, ja ne znam, to je drskost, to je bezobrazluk. Čemu tebe uče u tim parovima? Pa jes. Upravo ministar Ljajić i gradonačelnik Beograda Siniša Mali se spuštaju sa ove, rekao bih, velike visine i na taj način će uveličati ovu osmu godišnicu, pokazati ličnu hrabrost. Je li ovo teže nego biti gradonačelnik? Pitate me za nešto što sam radio 4 godine, a ovo nikad nisam radio. Tako da... Nikada jurio za funkcijama nisam. Ljudi, ono što je meni najvažnije je da sam u timu Aleksandra Vučića. Kakav je osjećaj onako? Strašno. Da on na kranu, ono kad vas možete. Ma strašno, ne znam kako je na kranu, ovo je strašno baš. Pa ima jedan uvrežen običaj u Srbiji. Kad vidiš Rasima Ljajića da skače kroz prozor, odmah skači za njim,
Ne može ništa ti se desi, možete dole dočeka neko ministarsko mesto, nešto lepo. I tako dalje. Sad ovaj novi običaj, kad vidiš Rasima Ljajića da skače Savalskog tornja, odmah skači za njim, naprosto ako si Siniša Mali, ako si pred kraj mandata, a treba ti neko ministarsko mesto. Mislim da je on zbog toga skako za Ljajićem. Mada sad tu kad razmišljam da je recimo Siniša Mali tokom ove akcije stavio fantomku, onda bi ličio na neke specijalne antiterorističke jedinice, neki avalski naprednjački odred koji osvaja Avalu. Obično te sajovci, ti specijalci imaju maske. Mali kad bi stavio masku, onda bi ga svi prepoznali, ovako ga niko nije prepoznao. Da. U stvari, avalske naprednjačke udružene snage bi mogli. Avalske, Obično ljudi kad napuštaju fudbal, onda se kaže okačio kopački klin. A ovde se izgledalo kao da je Vučić okačio malog avalski toranj, znaš, i da je to možda neki znak, kraj njegove karijere, to ćemo da vidimo. Foteljevine. Ja mislim da je Mali dobio direktivu od predsjednika da se spusti sa Avalskog tornja, da mu je on rekao da se obučem u njega, jel? Ajde, da se, da. Ajde, bilo bi. Da mu je rekao, sigurno mu je rekao, slušaj ti Mali, spremio sam konopac za tebe, ima da se sjuriš niz njega, kako znaš i umeš, jer si mi se popeo, popeo si mi se mnogo visoko. I povedi onog Rasima, i on mi ne silazi s ministarske funkcije. I onda su se, šta, njih dvojice popeli lepo na toranj, pogledali dole, pogledali jedan u drugog, poplašeno. Onda je Rasim prvi progovorio, kaže, oj, Mali, Mali, šta, ako budemo pali? Znaš šta je Mali verovatno rekao, slušaj, ako ti počneš da padaš, ja ću probati da te spasem. A kaže, ako ja krenem da padam, molim te, spasi me, Rasime. A mada mi je čini da neko u stvari zapravo to spontano nastalo. Da je gore kad su bili na onom avalskom, na vrhu onog avalskog tornja, tamo da su otišli, jeli? A mislim da je jedan od njih dvojica otišao u izradoznalost, jer mu neko rekao dole da je to visoko kao 24 stana u Sofiji. Pa se onda on prosto popeo da vidi da li ima 25. Da li ima već ono 25. Oni su njega namamili na stan koji je na vrhu tornja. Da, bolne, bro. Tako je. I onda... Ima bućkalo i stankalo. Znači, dakle, i da je on gore kad su bili u šetnji, da je njima neko rekao, hoćete li više da siđete, aman? No, su oni rekli, nikakav problem nije, sići ćemo i onda su se spustili iz konopce, ovaj dozgo viko, sa vlasti, sa vlasti! A kasno bilo, već otišlo u direktan prenos, to je najvažnije. Čelni ljudi Kraljeva, Čačka i Užica zainteresovani su za pomoć države oko aerodroma. Želim da pozovem i zamolim predsjednika Republike, gospodina Aleksandra Vučića, vladu, predsjednicu vlade, gospođu Anu Brnabić, da razmotre sve mogućnosti kako bismo što pre krenuli sa razgovorima čiji cilj treba da bude da država preuzme upravljanje i vlasništvo nad aerodromom Ponikve. Ja znam da Kraljevčani hoće da imaju aerodrom i znam da je najbolji način za upravljanje aerodromom da ga država vodi. Drago mi je što građani praktično oba ta okruga vide koliki je značaj ovog vida saobraćaja. Žao mi je s druge strane što vidim da postoje neki koji u Nišu razmišljaju potpuno drugačije. Priča oko Niša nastavljena je posetom predsednika Srbije Nišu i novim protestima. Mnogo smo novca uložili u projekte ovde u Nišu. U projekte koji generišu razvoj, nove poslove i novi rad. I klinički centar, i naučno-tehnološki park, i nove fasade, ali i 2,7 milijardi evra u putnu saobraćajnu železničku infrastrukturu u Nišu, Niškom okrugu. Sve to radimo da bi Niš više i bolje radio. Komli mi je napisao ovih 2,7 milijardi, malo je preterano. Meni predsednik ovde liči na jednog brižnog oca koji svojevremeno, nemajući sredstava da izdržava svoje rođeno aerodromsko čedo, malog Nikolu Teslu. Niđu. Da je odlučio da ga da na usvojenje ili na starateljstvo jednoj bogatoj francuskoj aerodromskoj porodici Vansi. Vansi Airport. Ima roman u njima. I onda posle toga kad je video šta je uradio, proradila mu je savest, i onda je dobio molbu od svoje dvoje pastorčadi, od dve ćerkice Ponikvica i Lađevčica. Jezice moje. Da
bude, da budu usvojene od strane njega. I njemu je proradilo ko veli, kad sam dao svoje čedo, usvojit ću ovo dvoje. A šta se desilo sa malim Koletom? On su veliki Kole, Konstantin veliki. Konstantin da. Veliki, da, ne, kao što mu ime kaže. Dete poraslo, osamostalilo se, odletelo iz Niša. Kad je predsednik Vučić pre nekoliko meseci otvarao neku fabriku nudli u Rumi, da je poletao neki helikopter i da je on rekao nekom ovom saradniku, kaže, idi vidi šta radi, gleda, leti ovaj helikopter. Tako da je on bolja kontrola letenja od ove, ove regularne kontrole letenja, ne znam da ste primetili. Pošto ovde u Srbiji već se kažu da je sve pod kontrolom, i mediji su pod kontrolom, i sve je pod njegovom kontrolom, pa zašto ne bi kontrolisao i bio i kontrolor letenja glavni? I očito mu to bolje ide, on kaže, idi vidi šta je ovde bilo, nema ova sedica dan pred ovim kompjuterom. I ne samo kontrola, on je dobar kontrolor letenja, on je dobar i kontrolor pre letanja. Apsolutno, Mamajica je preletela jedno 9 puta kontrolisano, to je rekord je postigla. Ovi, njegovi su neki ti iz kontrole preletanja, iz kontrole tekne. Imaju krila. Meni se čini da je ovo sad treba i pojačati, brate, ovu akciju. Prvo, trebalo bi da svaki grad koji ima želju da ima aerodrom, On strateški treba se postaviti tako što će da kaže da on poklanja svoj aerodrom državi. I onda, pošto država mora prihvati poklon, onda mora gradu da sagradi aerodrom. Da. To misliš, to je bila ona akcija, ako sećaš, imaš kuću, vrati stan. To je bilo, imaš aerodrom, vrati aerodrom. Imaš aerodrom, vrati aerodrom. I sad tu može aerodrom Lapovo, aerodrom Mala Krsna. Mislim, raznih tu aerodroma... Ne može Lapovo. Što? Zato što će ona pišu ovi da su to lapovska posla. A, Lapovčine, jedne, nemoj, to nije zgodno. A Mala Krsna može. Ovo je prva situacija u svetu kada, znaš, nekad nestaju avioni. Imao je onaj slučaj onog Malezijskog bombe i ti onda ceo svet se baci u potragu za tim avionom i onda razumeš tu logiku. Ali ovde je slučaj da nestaje aerodrom. To se još u savremenoj avijaciji ni desilo. I ja tim povodom sam zapravo razmišljao, danima već razmišljam, o sceni u kojoj gore neki avion kruži oko aerodroma, dole nema, jer umeđu vremenu postao državno nešto, brate, u pravnom, ekonomskom i svakom drugom smislu. Formalno-pravno smislu je nešto. I onda zamišljam gore onu, kako izgleda stjuardesa koja njima objašnjava šta se sad tu desilo. Kako izgleda, bro? Ja bih tebe, Ljubičiću, zamolio da ti ovo blago meni pročitaš, jer ćeš ti to sigurno bolje nego ja. Glasom stjuardese, pretpostavljam. Glasom stjuardese. Ali zemaljska ili ova leteća? Nebeska ili zemaljska? Nebeska. Ding dong! Poštovani putnici, zbog nestanka Niškog aerodroma, koji je prešao u vlasništvo države, sletićemo na Beogradski aerodrom, koji je prešao u vlasništvo francuske kompanije. Pa ćemo, u stvari, sleteti na Temišvarski aerodrom, jer nam je tako jeftinije. Hvala. A što je ovo dole? Dole ti je zemaljska, ova stjuardesa iz Niša. Aha. Koja sad objašnjava putnicima da treba da idu negde. Gde god. Znači nešto na Niški budari. Ako biste mogli. Dinge donge! Poslednji poziv za putnike na avionskoj liniji u Niš-Disseldorf, koji treba odmah se ukrcati na autobus za Beograd, autobus poleće čim majstor sipa dizel i namesti radio stanicu sa narodnjaci. Dobro. Šta ovde piše? Rajan ve pozdravio puno. Ko je taj Rajan? Rajan era. Nešto si zaboravio da napišem, bre. Sad si me podsjetio da to idu svi, u Nišu se ide na izlaz B. Ne, majice. Nećete moći da izađete osim na izlaz B. Morao sam posebno dobro da se pripremim za posjet u Srbiji. Zato što znam da ste u politici kreativni kao što je Nikola Tesla bio u nauči, efikasni kao što je Novak Đoković u tenisu, i kad god tu želite, šarmantni kao kad se zaigra vaše kolo. Uf. Stojim ovde pored svog prijatelja i vašeg predsednika Aleksandra Vučića. Srbina od krvi i mesa. Mislim da je nemoguće naći većeg Srbina od njega. Baš što se kilograma tiče. Ova poseta jedna, ona je stvorila senku, nije se videla za mene hit poseta u Srbiji. Koja poseta? A to je poseta, ima Toma Nikolić, ima onaj svoj savet za saradnju sa... Bilo kim. Bilo kim, a u stvari nije sa bilo kim. Sa Rusima i Kinezima. Saradnju sa ekonomsku, političku, kulturnu, i otko znam kakvu saradnju. On je juče, dok je se ovo dešavalo isto, ili u ta dva dana se dešavalo isto, primio u svoj
u svoju kancelariju Saveta za saradnju sa Rusijom i Kinom, šta mislite koga? Američkog ambasadora. Skota. Ili Skata. Aktuelno. Koji? I sad me strašno zanima, čemu su oni pričali? Šta su oni radili? Ne znamo dakle gde su oni uopšte pričali. Kako, na kom jeziku da pričaju? Pa dobro, na bilo kom jeziku, nije važno. Pa nije na bilo kom. Toma je spreman da priča, u stvari da sedi i da misli da priča na dva jezika. Znam, jer njemu su rekli ovako. Dobro. Kaže, pitali su ga posle, s kim si sedeo? A on kaže, pa kako je pričao? Pa nešto... E, smo ti rekli da kad priča... To je Amerikanac. Dobro. Ne treba s njim da sediš i ne pričaš. Dobro. Samo ako pričaš... Ili... S njima priča. A ovo su ovi drugi, su ovi mali, ovi ljudi što piju vodu smorave. Mali, žuti ljudi smorave. Tako, i oni su se, znači, svi ti ispričali. Ali ne, ja sad ne znam, o čemu? Pa o čemu? O čemu, brate, kad čovjek ništa... Ovaj će da kaže... Ja sam za saradnju, ja sam ovde zadužen da sarađujemo sa Rusima i Kinezima, a ovaj će njemu kaže da, ali ja sam Amerikanac. Mi smo za to da mi imamo te sankcije. Ne kapiram koji je razgovor. Je li to bio zvanični susret ili... Ne znam, ovo lidska je vez bila, a pored je bilo da ove godine se očekuje veći rod kukuruza. Da. Možda je tražio parking, Scott. Pa kad je našao, onda je došao. Ovo je rekao, izvolite. Našao, razumiješ. Prvo osnovno javno tužilaštvo prosledilo je višem javnom tužilaštvu krivičnu prijavu MUP-a Srbije protiv Gorana Stamenkovića, koji je bio šef smene dežurne službe Beogradske policije kada su rušeni objekti u Savamali pre dve godine. Radi se o krivičnoj prijavi protiv policijskog službenika zbog sumnje da je počinio krivično delo nesavestan rad u službi, a koju je 19. aprila podneo sektor unutrašnje kontrole MUP-a. Tužilaštvo je u saopštenju na svom sajtu podsjetilo da je MUP-u i više organizacionih jedinica policije uputilo zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja radi utvrđivanja identiteta i pronalaska potencijalnih izvršilaca krivičnih dela. Ima ono film u Varljivo leto 68. Kaže, zvala se tako jednostavno Jagodinka Simonović. Evo, razrešenje slučaja Sava Mala posle dve godine zvao se tako jednostavno Goran Stamenković. Goranče. I to je sad to. Sad znamo ko je. To je, znači, čovek šef smene. Dobro. U MUP-u. Ja mislim da se on i zove šef s mene, da skine odgovornost s mene. Znači, ali ne baš s mene, nego... Sa mene, sa velikim M. S mene. Dobro. I da će na kraju ispadne da su ovi fantomi u stvari bili neke optičke iluzije. Znači, ima taj Goran, on će da odgovara, a fantomi, Sava Male, koji samo rušili noću, oni su neke iluzije optičke, mada su svi ovi naprijaci neke optičke iluzije, mada su neki stvarni, ali liče. Sava Mala je... Jedan od užasno mnogo događaja koji nemaju razrešenje. Pa nema. Znači, ti si imao ovaj jedan incident, kriminal, kako se ovo zove, onda imaš sile neke stvari koje se nisu razjasnile godinama i mislim kad bi uzeli sve te stvari koje se ne razjašnjavaju godinama i da obeležimo jednu po jednu tu stvar, mi ne bi imali dovoljno dana. 365 dana svega u godinu, mislim da tih slučaja ima kako hoćeš. Mi bi imali kod crkveni kalendar, ono, da znaš kog je, danas je godišnjica Sava Male, sutra da je godišnjica ovoga, onoga, čega god. Sveti Siniša neotkriveni i tako da, da. Na primer, mislim. Da, ali nije, ja sam odavno razmišljao da mi u stvari grešimo ljudi. Mi bre treba njih da predložimo da se oni odlikuju. Jer mi, pa ovi, brate, što pa su rušeni, kompletni ovi. Idioti, kako god da se to zove. Kompletni idioti. Da, bome, jer sad kad tražimo da ih kaznimo, mi dve godine ne možemo da ih nađemo. Ajde da promenimo to. Daj da uvedemo neki orden za ovakve slučajeve, ono, ukrštena lopata sa, ne znam... Ukršteni bager, da bome. Pa ih namamimo na odlikovanje. Pa razbacamo tamo po Sava Mali i kad se neko uvati za odlikovanje, mi kažemo, ti si pa ga uhapsimo. Ne znam šta bi drugačije moglo. I spomenik da se napravi. Spomenik? Spomenik neotkrivenom, kao spomenik neznanom junaku što ima navali. Dobro. Tako spomenik neznanom fantomu. Ili spomenik, ali to ne može, problem je što se obično kaže otkriven je spomenik. Ne može da se otkrije spomenik neotkrivenoj delatnosti. A ne, uzmeš ono ćebence pa ga prekriješ. Pa ga pokriješ, tako je. Da bome, kad si ga otkrio. Spomenik neotkrivenom fantomu, to je. Da bome. Ono ko kad smo mi ljuti na Francuze pa pokrijemo onaj na Kalemegdanu. Pa svako malo Tako su čebovanje franskog spomenika. I meni je zanimljivo i to da je ovaj
siroti šef policijske, ne znam da li je sirot, ali u svakom slučaju Goksi, da je on optužen, a recimo nije optužen i ovaj nesavesni vozač bagera koji je te kompletno idiotske noći na svoju kompletno idiotsku ruku uleteo među kompletno nepostojeće idiotske objekte tamo i odnosno napravio ih na ništa. Dobro. A što su inače oni bili pre toga jer nisu postojali. Osim u mašti jedne žute patke. A, da bom. Ja mislim da je tu problem što predsjednik Vučić stalno govori da su tamo bile neke tri odvratne barake koje se njemu nisu svidjele, a nikom se nisu svidjele, pa su oni poslali u dva ovite u neke te kompletne idiote da ih sruše. Mislim. Dobro. Jel, prosto ovde se to tako objavlja, jel, ne treba vam neka, neki papir nego odeš pa slušiš šta se ne sviđa predsjednik. Čini mi se da, kako to ide, gradacija, da su tamo bile tri barake, da su tamo bile neke tri kućice za pse na kraju će biti, to koje su usavršili, možda su bile tri kućice za zmije i pacove, pošto tamo bili zmije i pacovi pre nego što je došao predsjednik Vučić i to su, on, mislim, nije on, nego ovi kompletni idioti, koji su tu živjeli, to je prosto telo da se raščisti i da se sruši. I najgore je što je tamo ostao samo onaj jedan pisoar. Yes. Pisoar koji nam govori šta, da se neko popišmanio tamo i to sušio. I da je ovaj ceo slučaj pis živi. Novoizgrađena deonica autoputa kroz Makedoniju od Demir Kapije do Smokvice puštena je u saobraćaj. Puštanjem te deonice od 28 km u saobraćaj kompletiran je autoput prijateljstvo od severne do južne granice Makedonije na Evropskom koridoru 10. A u Dubrovniku je potpisan ugovor o izgradnji Pelješkog mosta između hrvatskih cesta i kineskog konzorcija China Road and Bridge Corporation. Istovremeno i Beograd je objavio svoje planove. Večnu vatru ćemo također ponovo obnoviti i krajem godine nas čeka postavljanje novog jarbola na kojem će se vijoriti srpska zastava. Krajem godine također očekujemo da ćemo da krenemo u postavljanje i novog panoramskog točka koji će biti još jedna atrakcija Beograda sa kojeg ćete vidjeti ceo Beograd gde god da pogledate po uzoru, na primjer, na London. I krajem godine nas čeka također i početak izgradnje gondole. Pa iz ovog priloga vidimo da, sem što će biti odaljena večna vatra, da je i Siniša Mali na nekoj večnoj vutri. Tako izgleda kad najavljaju ove kapitalne projekte. Kad uporedimo ovaj makedonski autoput i ovaj hrvatski most, oni svi ljudi gledaju vodoravno. Jedino mi gradimo uspravno, u visinu. Da bome. I mi jedino kad izgradimo recimo nešto, mi izgradimo pristupne saobraćajnice koje da, su vodoravne. Ali svi ti nekako, rekao bih, erektivni simboli našeg predsjednika i našeg modernog rukovodstva su uspravni. Sve ide u visinu, da je lepo za oko. Ako, brate, nek ide. Ma da, ja isto mislim da... Šta je to, bre, autoput izgraditi, bre, to je mači kašalj, bre. Međutim, ovo na Ušću... Napraviti od livade park, to je fora. Ima tu i drveće, i trava, i sve živo, i ja znam ko će se najviše radovati. Mislim, najviše će se radovati, znači, deca, lepo kaže gradonačelnik, deca, odrasli, dolazi tu na piknike, tako dalje. I ima jedna ozbiljna grupacija, mnogobrojna, koja će se najviše radovati tom parku, a to su komarci. Raduju komarci, šta će tamo da bude? Pa to je švedski park, to je pandan švedskom stolu, da, to je piknik, to je... Ima da jedu, već se zagrevaju. Ko će da otvori taj točak panaramski, kad bude od Poljanče panaramček? Ko će da otkrije točak? Ko bi mogao? Dobro, tačno si, sad si me podsjetio. Ja mislim da bi to Ana Barnabić mogla da uradi. Ona je za visoke tehnologije. A ja mogu da zamislim kad na šta liči to njeno otvaranje panoramskog točka sa jednim ogromnim crvenim dugmetom u obliku panoramskog točka. Može, ajmo. Ona kaže, evo, došao sam da povodom poslao me predsjednik da otvorim ovo i evo ovim otvaram točak. Otprilike, kako se ovo zatvara? Ovo je na drugu stranu i to je, evo, to je to. Mislim, ovim točak proglašavam otvorenim. I GDP je porastao za 0,1%. Vlasnik kraljevske obitelji ispred bolnice St. Mary donio je Britancima sretnu vijest. Ubrzo su ispred Buckinghamske palače dvije žene, mnoštvo okupljenih novinara, dostavile informaciju kako je vojvotkinja od Cambridgea rodila sina u 11 sati i 1 minutu i kako se oboje osjećaju dobro. Yeah!
Obožavatelji kraljevske obitelji već desetak dana kampiraju ispred bolnice i palače čekajući da se beba rodi. Jako sam uzbuđena. Puno se toga događa kraljevskoj obitelji u zadnje vrijeme. Veselim se novim vijestima. Novi član kraljevske obitelji peti je u nasljednoj liniji za prijestolje. Blago bi ovim Britancima. Njima, ima neko da se, njima ima ko da se rodi. Pa ima i nama da se rodi. Pa nema, sve je to... Pa je se rodi ovaj prvi Karađorđević rođen u svoja postojebina u posljednjih 80 godina, kako bi objasnio njegov deda. Pa dobro znam, ali to je... Ja vaša krlj. To je fizičko rođenje, ali ne, nama, mi ovdje druge stvari očekujemo da se rodi. Treba da se rodi, pa nikako da se rodi, recimo, ovaj spasitelj za opoziciju, što navio je za njega da dođe taj čudotvorac koji će da skida ove sve. Onda treba da se rodi, taj se isto nije rodio. I ne znamo kad će. Ovaj što će da nas primi u Evropsku uniju. Taj jedan jurak koji će da potpiše ovim, Srbija postaje slavica Evropsku, taj se još nije rodio. Znači, onaj ima da se rodi ovaj jedan što će nam preporodi privredu, taj se isto nije rodio. Užasno mnogo ljudi koji bi trebalo da se nama rode, a nisu se rodili uopšte. A vidi Britanci, oni čekaju, oni go izgaraju od želje se, i oni znaju kad će objaviti kraljica da će da je trudna i ti imaš neku ideju da ćeš čekaš 9 mjeseci. A kod nas kad ti objave da ćeš da budeš član Evropske unije, ti možda čekaš sljedećih 30 godina pa ništa će bude. Mi nemamo čekanje kao jasno definisanu kategoriju. Jeste. To nas već godinama zezne. A šta ti čitaš, majke ti? Malog princa. A što? Pa to ti je ono što zamišljam u odnosu na ovaj prilog što smo gledali, kako ovaj naš deda, NJKV, deda princ, jeli? I kako on svako veče svom unučetu princu čita Malog princa. Aha, što mu je deda princ okrenuta knjiga na opačke, to ti ne razumiješ? Na opačke, pa zato što on na opačke zna srpski. Tako on govori srpski, deda princ, na opačke. Sada da nam pročitam deo. Da nam pročitaš? Da, ajde, čujem. Ali treba mi pratnja gitare, da pratiš malo. Ajde, daj. Ajde. Daj ga vam. Da vidimo kako to izgleda. Evo. Znači, nešto lagano. Preludiraj. Lagano, da. Tiho, fino. Buđi pađi, buđi pađi, vaše veličanstvo moje malo. Moja ruža je prolazna, reče mali prink sam sebe. Ona, ružna, ima samo 4 trna da se brani od sveta, a ja sam je ostavio kad kuća kad sam sasvim samo. Bilo je to prvi puta da ga je obumzila tuga. Ali on se ponovo ohrabrila. Šta treba mi da savjetovate, ali da posjetim, kaže. Čekaj, bre, ovo uspavanka je, šuti. Planetu Zemlju, odgovori mu geografija. On je na dobrom glasu javnosti, glasu. I mali prink krene misleći na svoju ružu. Buđi pađi, buđi pađi, buđi pađi, vaše veličanstvo moje malo. Epa, lepo. Nešto, dođo smo polako do kraja. Da. A i što smo došli do kraja, nego smo došli do početka sljedećih 7 dana. A sljedećih 7 dana onako, ništa, praznik. Praznik, a? Što ja ne znam, ne. Da li da radimo mi sljedeću emisiju, a? Ja mislim, ja nisam tu, i onako. Pa, mislim, možemo mi, evo, Boja će da imitira Vučića, i ja ću... Baš ću ja da se podmetnem sad kad njega ima. Pa, moraš. Šta fali, mislim? Pa, znaš šta, ajde da pustimo da the best of. Mi sad već imamo dve emisije, mi možemo the best of da napravimo od njih dve. Ajde mi malo razmislimo da li to uradimo, pa ako nas ima sljedeća nedelja, onda je to the best of, a ako nas nema, onda smo tišli dobro. Ako nas nema... Ne zovite nuns. Nije nego misleći ljudi da su nas ukinuli, znaš, mi smo čačkali po Petrilusu i po ovome, po onome. A, pusti to. Daj onu priču za lakuroć. A, daj džingl. Bilo je to davno, davno, još prošle nedelje. Jedan ogromni, ljuti džin je došao u goste kod srećnog reality patuljka. Dugo ga maltretirao zbog toga što je srećni reality patuljak nekom tamo rekao da ga je ogromni, ljuti džin pozdravio. A nije ga pozdravio. Daleko bilo, pu, pu, pu.
Jer kad ogromni ljuti džin nekog pozdravi, tu trava ne raste. Tu se njuške same razbijaju, tu neprijateljske zastave panično beže, a ustaške kurve se okliznu na koru od banane. Za to vreme, preko 7 mora i 7 brda Kale, na vrhu brda Avale, dva velika prijatelja, od kojih je jedan bio mali, su u toplo nedeljno popodne opušteno visila iznad bezdana, razmišljajući kako o prolaznosti života na državnoj funkciji, tako i o prolaznosti života uopšte, naročito ako se odnekud pojavi neki orao mišar i pobrka ih onako male s miševima. A mnogo, mnogo južnije odatle, jedan umorni i izgladneli otac nacije i avijacije otišao je da obiđe još jednu novu čarobnu subvenciju, pardon, fabriku bilo čega, što zvuči strano investitorski, i da usput skreše krila svom južnom sinu Konstantinu Izđikljalom, koji ne bi više da živi s roditeljima, već bi da izađe iz gnezda i sasvim sam i sasvim low cost odleprša u svet. I otac mu je rekao da će mu dozvoliti da ode, ali da će mu zato uskratiti džeparac. I onda mu je to ponovio 2,7 milijarde puta. Umeđu vremenu je u prestolnici simbolično obeležena godišnjica kompletnog idiotskog rušenja kompletno nelegalnih objekata, koji u stvari nikad nisu ni postojali, osim u mašti jedne žute patke. Nekako u to vreme su uobražene komšije iz okruženja počele da se busaju u grudi te kako su izgradili autoput od granice do granice, te kako će da grade tamo neki most, ha, kao da je ne znam kakav uspeh izgraditi neki tamo autoput ili neki tamo most. Pravi izazov je napraviti maketu autoputa, maketu mosta, maketu grada na vodi, maketu metroa. E, a takve i lepše makete mi već odavno pravimo. A samo da znate, uskoro dovršavamo i maketu cele celcate države. Pa vi, komšije, vidite šta ćete. Laku noć.